Bez ovoga ne može. Bez ovoga ne može. Bez ovoga ne može. I ovdje? Ovo se ovdje neko... Pogledajte. Bez ovoga ne može. Bez ovoga ne može. Srećna nova godina. Ma samo ćemo mi brojke da menjamo. Sve drugo ostaje isto. Sve drugo i svi drugi ostajemo isto. Šta je ovo? Šta je ovo? Pogledajte ovo. Samo ovako kamene. Korpe za smeće. Ništa drugo. Ništa drugo.